Karambol, u toku je sastanak u zadruzi na kojem po zadatku velikog šefa zadrugari biraju najbesramniju osobu. Tokom glasanja nastaje haos kada je Kristin Golubović gađao flašom Anu Bulatović jer je ležala na garnituri i spolivao je vodom. Ona je veoma burno reagovala pa pokušala da mu vrati istom merom, ali joj je obezbeđenje zadržalo. Ne možeš da ležiš, nije ti ništa, vikao je Golubović. Oni su nastavili da se vređaju i svađaju nakon polivanja.